To je trpezarija. Pa lepo. A ovamo? To je izlaz. To je kući kancelarije. Kancelarije. A to su kancelarije. WC. WC, sanitarni čvor. A gde su kancelarije? A to li je kancelarija? Ovo je za hranu. Lepe sobe. A za koji kapacitet, koliko mogu? Koliko ima ležaja? Pa ima 250. 250 ležaja. Ali mnogo lepo. Ograda nova, sve je novo, vidiš sve. Ali niska ograda. A? Niska ograda. E pa sad, ne može da bude logor. Ne. Demokratija. Novo. Je sve kotlarnica, sve je novo.